Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Marko Jeremić. Naš današnji gost je gospodin Viktor Savić, glumac. Viktore, dobar dan, dobrodošao. Hvala. Viktore, učestvovao si u projektu Senke nad Balkanom, sad serija koja je jeli, najaktuelnija. To je ozbiljan projekat. Kako ti gledaš da tako jedan projekat bude prisutan i stvoren jeli, na našim prostorima? Komentari su zaista bili, publika je bila oduševljena svakako. Da. Pa da, prvo čast mi je da sam opet deo jednog takvog projekta koji pomera granice, kad kažem opet mislim na Montevideo koji je bio pre toga, koji je opet negde podigao granicu, pomerio, to se definitivno sada desilo i sa ovom serijom, Senke nad Balkanom, jednostavno od priče, od zapleta, od produkcije, od uloga koje postoje karakternih i tako, znači nekih novih lica koje imamo prilike da vidimo do sve jednostavno je negde pomerilo granicu, tako da, eto. A da li ste vi glumci tokom snimanja već videli tad da će to biti zaista ozbiljan? Kako, možeš da nam malo opišeš situaciju kakva je bila tokom snimanja, nešto što mi nismo videli kao obični gledalci? Pa ja sam iskreno, moram da budem iskren, da sam radio sa Bijelom već prethodni projekat. Znao sam i pre nego što smo počeli da snijamo da će to da bude, jer Bijela je jednostavno takav, on je studiozan, posvećen, bavi se time na pravi način, ima dobru maštu i tako, jer glumac je pre svega i onda to mu olakšava, tako da posvećen je stvarno dosta. Koliko je teško bilo raditi s njim, je li on onako zahtevan, je li... Da kažem onako u pozitivnom smislu, maltretira vas, glumce? Pa ne, više sarađujemo, pošto, kažem, on je prvenstveno glumac, tako da razmišlja glumački, onda zna šta je glumcu potrebno, da bi lagano i lako i dobro uradio svoj posao. Tako da ne maltretira nas, jeste zahtevan, ali to je ono što nama i treba. Jednostavno, reditelj i glumac moraju da imaju taj odnos. Sad, u posljednje vreme, sve više reditelja koji... nemaju nikakav odnos sa glumcima, dakle glumac mu služi kao, bukvalno kao što se ugovorima zovemo izvođač radova, on više gleda kako da upakuje kadar, da to izgleda sve, a glumac nebitno samo da izgovori tekst bez lapsusa, Bijela je zahtevniji od toga i to je ono što glumcima prija. A da li komentar, recimo, koji je najčešće bio nakon te serije Senke nad Balkanom, kao da nije srpska serija. Šta nam to govori generalno o srpskom filmu? Čim se nešto malo kvalitetnije ovako, je li prikažno, kao da nije srpska, ono... Pa, mislim da prvenstveno i priča ima veze sa tom izjavom, zato što do sada mi imamo prilike da gledamo jednu te istu priču u poslednjih 10, 15, 20 godina. I Srbija je bila predstavljana dugo, ta epoha je bila predstavljena kao neka gospodska građanska Srbija, ne kažem da nije bila, ali nije bila u toj meri. I onda su ljudi eto kao malo i šokirani, a to rade te strane serije, malo nas šokiraju, malo prljavštine blata. Takav je žanr jednostavno, ljudima, čuo sam komentare da ti neki kojima smeta što ima psovki, smeta što su kurve, smeta što je jednostavno... Apsolutno, da, to su neki, da. Pa da, ali to je priča, pričamo o tome, ne možemo pričamo o tome na lep način, ne možeš da pričaš o kurvama bez takvog seksa i ne možeš da pričaš o blatu bez psovki, jednostavno to sve ide jedno s drugim. Kada pogledate serije kao što su, eto, neke serije koje podsjećaju negde na ovo, to su Peaky Blinders ili ova sa Tom Hardijem, sad sam zaboravio kako se zove. Recimo, ja sam gledao tu seriju pošto sam pročitao scenariju, to dosta posle, tako da uopšte nije to kopirano, nego jednostavno to je taj period. Da, jasno. A da li možeš nešto sad da nam otkriješ? Verujem da ti znaš kako će se odvijeti, će nas još šokirati Bijela sa tim nekim zapletima? Da, ja zaista, iskreno mogu kažem da ne znam, ja nisam stigao da odgledam ni drugu epizodu u kojoj ja na kraju gubim glavu. Nisam ni to pogledao, tako da jednostavno obaveze mi ne daju, ali čekam da se... Odličan si bio, ja sam pogledao. Hvala. Čekam da se nagomila sve to, pa ću onda pogledati u cugu. Pitaju me ljudi, čekaj, pa šta li će ovi sada preživi, a ja stvarno nemam pojma, stvarno mislim. Pa je li ti krivo malo što si u drugoj epizodi izgubio glavu? Nije mi krivo. Pa jednostavno, takva je uloga, to sam znao kada sam pročitao scenariju, da će tako bude i... Meni je to izazov da radim nešto drugačije i
nema mnogo glumaca priliku da radi nešto drugačije. Uspešno ili neuspešno, nije uopšte važno, ali eto, kao priliku da radi nešto drugačije od, od onog kalupa u koji ga stavljaju stalno. Tako da, eto, ja sam sa Bijelom imam takav odnos, pričali smo otvoreno o tome. Ja sam ga negde zamolio da radim nešto što nema veze sa mnom, on mi je uslišio ovu želju, kao što je bilo na kraju krajeva i za Montevideo i za Milutinca, dugo smo se... To da... hoću sledeće da te pitam, da. Baš taj, o toj i seriji, kako, to je i serija i film ovako, da. I dalje se onako priča i to je prvi onaj šok koji smo doživjeli od Bijele u tom pozitivnom smislu, naravno. Kako je došlo do toga da uzmeš tu ulogu, koja je jedna od glavnih definitivno uloga? Da, pa... Dugo je trajao casting za Montevideo, Bijela je dugo rotirao, imao je određenu ekipu glumaca koja je dugo rotirao ko će šta da igra, nije bio siguran, nije znao, ali sad da ne pričam gde, šta je, koje su bile opcije i sve, ali na kraju je došlo do toga da je on hteo nešto drugo da mi da igram, gde sam ga ja molio da mi da Milutinca, objašnjavao sam mu da bi trebalo to da igram, sam stariji od tih ljudi i tako dalje, i na kraju je on, eto, zato što nije sujetan, nema komplekse tog tipa, ono, zajedno smo i na kraju smo napravili dobar posao zbog toga, ja sam mu zahvalan na tome i od tada znam jednostavno, ima i on osjećaj, ja imam osjećaj da ono što će mi da je za mene i tako da, eto. A kao, je zaista bilo potrebno za potrebe, jeli, tog filma da uvežbaš neke fudbalske onako poteze, da uđeš u formu? Jeste, za da, to da. Snimaj. Kako pa ti to mi smo imali treninge, ozbiljne treninge, mesecima pre nego što je snimanje počelo. Tako da, na koje, evo, ja moram da priznam, da budem iskren, nisam toliko često dolazio, ali imao sam tu sreću da sam fudbal jako dobro igrao, pogotovo tada, dok sam još bio, sad imam 34 godine, pa izbegam da ga igram, ali tada sam bio, igrao sam po... Pa dobro, nije to sad opet 64. Pa u mojoj situaciji jeste, zato što trenirao sam rukome 10 godina na betonu, posle toga košarku na betonu, fudbal sam igrao u principu kičma, to kao kuki, to nisam baš... Oseti se, da. Da, oseti se dosta, ja se čuvam za zimovanje, to mi je prioritet kada je sport u pitanju. Tako da nisam dolazio toliko na te treninge, ali eto, igrao sam po 3-4 termina tada, nedeljno, bio sam u formi. Generalno moram da te pitam za još jedan film koji onako baš ostavio, to je naravno Šišanje, koji je ostavio ovakav utisak, a pre toga da te pitam koliko je generalno te transformacije pred neku ulogu, recimo sad u seriji Senke nad Balkanom, pa pre toga Milutinac, pa Šišanje, tu si onako krupniji mišića, koliko generalno ta fizička priprema je iscrpljujuća za jednog glumca koji mora i fizički, naravno i psihofizički, dakle mora da uđe u taj lik? Da, pa iscrpnije je ova psihofizička. Ali, što se tiče te fizičke pripreme, kod nas nije baš takva situacija da se glumac nešto dugo sprema za neki projekat. Jednostavno, niti si plaćen dovoljno da to radiš, niti si, jer ipak to su promene, neke fizičke promene, što opet ima veze i sa zdravljem na kraju krajeva. Dakle, niti si plaćen, niti imaš prostora, jer svaki glumac ovde radi po 5 nekih stvari. Tako da ja nemam prostora, pustim kosu dovde za ulogu. Ako u tom trenutku imam kosu dovde, onda mogu da me iskoriste za tu neku ulogu, ali ja sad kao jednostavno ne vredi jer igram u pozoru, ili da budem ćelav, ne mogu da igram princa, ćelav ili sad princa, kažem, da, da, sam u pozoru što Boško Buha, ali neki od tih uloga, tako da to je onako više neka sreća i kako se pogodi. A tad si nešto išao u teretanu, pretpostavljam, kad je Šišanje bilo. Ne, ja sam inače, čini mi se pa ja trenirao sam rukomet, kažem, 10 godina, to. Da, i jednostavno ja sam u jednom trenutku samo imao sam neki problem sa želucem i onda sam smršao 15-17 kila, recimo, za 2-3 meseca. I ostala mi je ta kilaža, na kojoj sam i sad. Ali sam inače, ja i bio između 90 i 100 kila uvek, to negde, oko 94-5 kila, to mi je bilo normalna građa. Kako gledaš s ove distance sad na taj film, na taj projekat Šišanje, koji je radio, ako se ne varam, Stevan Filipović, da. Znači, projekat. Ja jesam, da, ja jesam. Jesam i priča dobru priču sad, ko je koliko razumeo tu priču, opet koliko je to Stevan predstavio ljudima, jasno da razumeju tu priču, ali ja, pošto je znam, razumeo sam je i razumeo sam poruku filma, to je da su huligani samo deca koju zloupotrebljavaju neki ljudi iz stolica u mračnim prostorijama i sa ovim tompusima u rukama, odnosno sa parama ispod dupeta. Tako da to je u stvari poruka i poenta filma.
A kako gledaš na one komentare da je to, da je ta tema onako površno obrađena, da se nije zašlo u dubinu, da je nekako onako, kako da kažem, samo su iscrtani eto ti neki kukasti krstovi, ovak, da jednostavno nije se ušlo u dubinu u samom filmu? E pa to je sad već, ja ne mogu da imam, nisam klasičan gledalac, znači ne mogu, nemam neki potpuni otklon od toga, nemam distancu, jednostavno učestvovao sam u tome, pa posmatram to uvek na drugi način, ali mislim da to možda jeste za Stevana pitanje da li misli da bi sad napravio malo zrelije to, da bi malo više kopao i da bi jasnije predstavio to što je želeo da kaže. Ali mora da nam bude jasno svima da je to jedan mlad čovek koji pravi takav film i dobro je da uopšte vidi takvu sliku i da ima ideju takvu da napravi tako nešto. E sad, naravno, sa gomilom asistenata, pravih asistenata na scenariju i na projektu samom, verovatno bi moglo da se dođe do nečeg mnogo dubljeg. S obzirom da si gradski momak, je li, da sigurno imaš kontakte i sa tom vrstom, da kažem, ljudi na ulici ili negde, jednostavno svi koji žive u gradu poznaju navijače, neke ljude koji Naravno. Su možda bliski tim krugovima. Kakvi su bili komentari od ljudi koji možda su dublje u materiju u tom smislu na sam film i tebi? Da li si imao možda neke pretnje ili neke da, provokacije, nešto? Nisam. Jasno je ljudima da ja samo radim svoj posao. To je s jedne strane, s druge strane, nije toliko pričana priča o navijačima koliko je u stvari o tome ko te navijače, ko je motor koji pokreće te navijače. Sad meni je krivo što još nije više ispričana priča o tome konkretno, nego eto, kao provuklo se pa se malo zamutilo da li ovome, da li ovome, da li ovome, da li ovome. Možda to daje utisak da je negde površno, ali suštinski nema veze sa površnim filmom, naravno. Što se tiče tih navijača i navijačkih krugova, ne, niko mi ništa nije zamerio, pa kažem, niti je tu. Da li je neko sa Zvezdine tribine rekao nešto, Viktore, šta si, ono, što si, ne znam, neki komentar, ili pozitivan, ili ne znam. Pa da, nije, mislim, zanimljivo im je bilo, naravno da svako tu ima nešto da doda, da kako je to moglo da se napravi, naravno, ali da, nije, naravno, da, na svaku temu. Tako je. Ali nije pričana priča o grobarima, Delijama, Radovcima, nije uopšte ta priča, iskorišćeni su navijači jedne, jednog tima i to je malo prerađeno, naravno, da ne bude konkretno to, ali ti na kraju krajeva moraš neke navijače, ako igraš, ako praviš film o navijačima, nekad, mislim, ako ne praviš film o konkretno grupi navijača, nego o nekim navijačima, ti moraš da uzmeš nekog za primer, odnosno po kome ćeš to da radiš. Jasno, tako da nije bilo ništa, ili tako? Ne, evo. Viktore, koliko generalno država ili vlasti kroz ove jeli, godine, od kad si ti baviš ovim poslom, imaju sluha za kulturu i za generalno ulaganje? Evo, ja skoro kad sam se čuo sa nekim glumcem, tvojim kolegom, on kaže nešto u ovom periodu kao dosta ima novca ulaganja, prave se neke serije, filmovi. Jel sada nešto bolje ili... Sada jest, kao izgleda je bolje, da. Izgleda je bolje i to se onako preko noći nešto desilo da se poboljšala situacija. E sad, da li to država ima sluha, predsednik, ministar, ko već treba? Ili su se jednostavno ljudi više pokrenuli malo, jer mi smo pozorišne i glumačke trupe u stvari, dakle, možemo nas trojica sad ovde da napravimo neki projekat, imamo dve kamere, imamo prostoriju, znači treba nam tekst i to je to. Znači, i talenat. Pa dobro, naravno, ali slažem se, bez toga ništa, ali opet znači da možemo nešto da uradimo. E sad, da, snima se više stvari, više projekata. A što recimo od ovog perioda, ajde ako je sad neko, da kažemo bolje, jel, daj Bože ako je tako, zašto do sada nije bilo više sluha za ulaganje, za generalno mlade glumce? Pa zato što ljudi koji se bave državom i koji vode državu ne kapiraju suštinu i ne kapiraju zapravo šta oni brane, ako išta brane. Dakle, to je kultura, dakle, to je nešto što nas predstavlja i što nas pokreće na kraju krajeva i što nas kao umetnost, što nas negde sklanja od tog svakodnevnog sivila, da ne bismo poludeli, nego da postoji nešto što će ti kopa po duši, po tebi i tako dalje. Dakle, očigledno je da nisu razumeli da je to suština i da time treba se bavi. E sad, ne mogu kažem ušte, ne mogu da ovo, ne znam da je kao politička priča ili ne, znači ne želim ušte pričamo o politici nikakvoj, ali očigledno da neko ko ima moć da kaže sad može više, da je rekao sad može više. Ko je to, ne bih ulazio u to.
Bitno je da ljudi, bio je jedan period kada ni ljudi sami nisu razumeli da nam je to potrebno i bili su u fazonu, ajde glumci, vi pogomili komentara koje sam čitao, motike u ruke, u fabriku, na polje, da, vi ćete se meni glumiti. Da, a ne razumeju da bez mene, šta ćeš ti bez mene? A ne konkretno bez mene, jasno, kao Viktor Zajed, nego šta ću ja bez toga? Šta će on mi bez toga? Pa ubili bi se u blatu i u depresiji i u ne znam ja čemu, ono, jednostavno to su stvari koje te negde povezuju, izgleda kao svetska serija, jao, izgleda kao nešto što ti otvara neke, jednostavno optimizam i kada gledamo... A zašto ljudi, podru? Recimo, to ne prepoznaju? Evo, pa ne verujem pa da... Pa serviraš im dugo godina, im serviraš, mediji su krivi uvek za sve. Uh-huh. I onaj ko medijima jednostavno dopušta tu širinu i ko... A šta mediji to konkretno rade, recimo, da bi neki narod, ovaj čovek iz naroda, rekao šta će nam ovi glumci, kako da mediji doprinose to? Pa tako što im podmeću i serviraju samo jedno, to su reality programi, to su neki likovi sa nekih margina, to su koji su sad postali zvezde preko noći iz nepoznatog razloga. Dakle, negde se amerikanizuje celo to tržište, na kraju će ljudi počnu se ubijaju da bi bili na TV u 5 minuta. Pošto kod nas sad dovoljno ti je 5 minuta da postaneš poznat. I jednostavno mislim da je to glavni razlog. Dugo si im servirao nešto ovako i kao, evo, kao konkretno iza Senke nad Balkanom. Dakle, dugo smo im servirali građansku Srbiju u epohi i svi su gospoda i svi su dame i svi su kraljevići, ne znam ni ja. I onda kad se pojavi nešto ovako, ne mogu, gledamo ovo mi je previše. Da, dobro, opet je to manjina, verujem. Pa, ja bih rekao da je to većina, da. Aha. Da, ja mislim da je to većina, da se jednostavno mi krećemo u negde u krugovima u kojima se mi krećemo, je to manjina. Ali mi smo manjina zapravo, ti krugovi u kojima se mi krećemo, ta građanska, ali prava građanska, ne mislim to sad kao Beograd, pa nešto poredim Beograd u odnosu na, ne znam, bilo koji grad u Srbiji, da je Beograd, naprotiv, baš nemam takvo mišljenje. Da, ali možeš misliti kako ljudi po nekim manjim mestima, da ne kažem gradovima, ali po selima nekim, doživljavaju reality programe, zvezde reality programa, kako posmatraju kroz novine sve te ljude. A čemu glad, izvinite što prekinem, a čemu glad tog jednog pojedinca, ne znam, tamo tog junaka iz reality show programa, da on baš bude poznat, da on sad bude viđen, da, ne znam, ili generalno neko, ima dosta mladih koji bi voljeli pošto po to da budu poznati, da imaju što više lajkova, da imaju što... Kako objašnjavaš tu pojavu, koja generalno pristaje? Pa prvo zato što vide da mogu. Mislim da je to osnovni razlog, vide da mogu, da ovaj njegov drugi sklupe ima 5 miliona pratilaca, za šta? Za to što kaže kako se obuko, i ne znam, ja, ti blogeri. Naravno, u svakoj oblasti postoje ljudi koji se kvalitetno bave svojim poslom i koji predstavljaju, koji zaista negde pomeraju nešto, koji ukazuju na neke stvari, ali ja kad pričam, ja pričam o ovoj, što ja mislim da je većina. Jednostavno vide da mogu, da im mediji im daju taj prostor. Ali šta dobijaju time, evo sad da je neki tamo? Pa to je glavno pitanje, šta dobijaju time, ne dobijaju apsolutno ništa i dobijaju verovatno veliku nesreću posle svega toga, jer postanu gladni za slavom, vreme pokaže da od toga ne možeš da budeš večno slavan, dakle, koliko reality zvezda ili, ne znam, zvezda koji nemaju veze sa mozgom i sa onim čime se bave, smo videli, znali i sad više ne da se nećemo ni da su postojali. Upravo tako, da. Pa da, jer to, i onda ti ljudi vjerovatno postanu i duboko nesrećni, jer krenu da i dalje su gladni za tom slavom, a moraju nešto da... Ubeđen sam da čovek, ukoliko vredno radi, ukoliko veruje ono što radi, ukoliko se zaista bavi pravim stvarima, da je pitanje samo trenutka kada će skrenuti ljudima pažnju i pokazati da je zapravo to bitno, da nije ono drugo bitno. A ovi ostali, ne znam, žao mi iskreno tih ljudi. Koliko je u tvojoj karijeri, recimo, taj uspon, kad si krenuo, jeli, pa jedan projekat za drugim, uspešno, sve uspešniji i uspešniji, koliko je okolina oko tebe, ne oni najbliži prijatelji koji su ti pravi prijatelji, nego oni drugi koji su, ne znam, komšije, ovakve, onakve, možda malo zluradi i to, koliko su te osporavali, gledali nekako da ti umanje uspeh? Jesi doživljavao to kroz karijeru, onu fazonu, ma nije to ništa što je on uradio, bolje ovo što sam ja, iako, na primjer, ja nisam ništa. Naravno, pa dobro, ali mislim, rođen sam i odrastao sam u Srbiji, tako da jednostavno navikao si na to. Nije ti to bilo ono... Naravno da ne. Imam čak
primjer sa jednom profesorkom koja me nije volila u srednjoj školi, ovaj, koja je eto ubeđena, ona i generacijama posle pričala. I meni je rekla, da dobro, ti si preko veze primljen, ne možeš ti, pa kako ćeš ti da... Da, ovaj, i dalje ona, ovaj, čujem da i dalje priča, ali ja sam neka njena muka, neki njen kompleks koji ona ovaj, nije zalečila. Pa šta tako si da... uradio da tako... Pa iskreno nemam pojma, ovaj, ja sam, imam kućno vaspitanje i nikada nisam ovaj, bio nevaspitan. Tako da, ali dobro, mislim, mene stvarno takve stvari ne dodiruju, meni je to više smešno, zaista. A što se tiče komšija i to što pričaš ljudi oko mene, uglavnom nisam imao takve situacije, zato što ja glumu predstavljam kao moj posao i ne, kada sam na ulici, u trenutku dok ne glumim, ja nisam glumac, ja sam Viktor Savić, normalan građanin, momak da. S ulice, građanin, da, to je to. Tako da ovaj, ljudi osete to, mnogo brzo ljudi osete to, čak i ako ne znaju, oni osetili su negde, da li si ti prema njima, da li gledaš neke visine zvezdu, ili da, mislim, kod nas to nema svrhe raditi, nema nigde svrhe to raditi i naravno uvek se pokaže što si veća zvezda i što si uspešniji zvezda, ajde, to je glupo ovaj, da uopšte pominjamo, ali što si uspešniji, to si normalniji i to si više sa obe noge na zemlji, jer si zaposlen i radiš neke stvari, baviš se stvarima i dalje i sebe istražuješ i napreduješ i tako. Viktore, da li si ti nekad bio ovako politički opredeljen, da si bio za neku partiju javno podržao ili nešto slično? Iako se priča da jesam, ja nisam. A priča se, jer nisam znao. Pa da, priča se i to sam čuo sad baš skoro. Pa pre par godina sam sa drugarima iz kraja i drugaricama, naravno, pokrenuli smo neku grupu građana, to je bilo, sad već ima 10 godina tome. Dobro. I to je bilo isključivo zbog našeg kraja. Ja živim na Banovom Brdu. Nismo bili zadovoljni situacijom, nismo bili zadovoljni što nam za predsednik opštine stavljaju čoveka koji nije odatle, jednostavno i ne razume i kom je to posao, dakle, da li iz Mladenovca, iz Kragujevca, nije ni bitno, ovaj, ili je samo s druge opštine, jednostavno ne razume to. Onda smo se mi uključili, pokrenuli smo tu priču, ovaj, probudili smo, ceo kraj smo digli na noge, pravili smo kampanju sa velikim zaostatkom u odnosu na ostale koji su radili kampanje, radili smo kampanju, tako smo mi zvali, krajaška kampanja, zato što su učestvovali ljudi koji su i bili u nekim frkama i tako dalje. Međusobno, svi su sarađivali, to je bila opšta ljubav na sve strane. Ceo kraj se podigao na noge, mi smo... A koji je cilj kampanje bio? Da se, kandidovali smo se, bili na izbore za... Aha, na lokalnim. Da, bilo je Viktor Savić, grupa građana Viktor Savić, vaša čukarica, vaša pravila. Dakle, bilo ono krajaški, naša čukarica, naša pravila, ali kao, ne, vaša je, znači vi možete da određujete šta je, to je poenta. U stvari, mi smo za to kratko vreme kampanje, sad Čukarica je velika opština, ima gomila tamo nekih krajeva u koje mi nismo ni stigli da zađemo, ali na Banovom Brdu i u Žarkovu smo im potpuno pomutili vodu i bili su šokirani potpuno što se desilo u tim, na tim najjačim ovih glasačkim mestima, smo čak pobedili. A koje godine su, izvini, koje godine su? To je bilo kada su demokrate i radikali bili u baš onako u frci, u bifu i aha, kada su oni bili glavni možda, konkurenti, pa moguće. Tad su bili lokalni. Da, ja ne znam, ja sam stvarno političan, ne razumijem se i ovo nisam uopšte radio iz nekih političkih pobuda. Ali ispričaj ovo do kraja, zanimljivo je. Da, i ništa, mi smo im ovaj, napravili smo im Rusa i potpuni pomutili smo im planove. Oni dan danas, ja kad se sretnem sa nekim od njih, ovaj, pozitivno kada se sretnemo, oni prepričavaju to drugima. Jao, šta nam je on uradio, šta su nam uradili, bili po kraju. Jer smo mi njih pobedili tu. Pobedili smo i demokrate i radikale na najjačim ovaj, glasačkim mestima. Na kraju nismo ušli, hvala Bogu da nismo ušli, jer ko zna da bi, da, morao bih negdje da se bavim ovaj, time, osjećao bih odgovornost prema tome, ali ovaj, posle toga su, tada su demokrate ovaj, imale većinsku vlast na Čukarici, oni su gomilu stvari sa našeg programa prepisali i uradili, što je nama i bio cilj. Naravno, dakle, što je dobro, da. Da. Dakle, da se to, mi smo ono imali opšte građanske stvari, dakle, semafor ovde, zato što za decu, jer škola je treba pre, lift u domu zdravlja, jer ima 4 sprata, moraju stariji da idu na 4 sprata. To sve kasnije dogodilo. Kanta na svakoj banderi, neke stvari koje su ljudi prepoznali, a ne neka obećanja za neko vreme koje ovaj... Nešto apstraktno, ne znam, da. Pa da. A bukvalno to, apstraktno, da. Tako, mi smo se bavili konkretnim stvarima, to se ljudima dopalo, da smo imali više vremena, ko zna. Posle toga su nam čak i nudili narednih godina da se priključimo, da se, naravno, nikad mi nije padalo na pamet da ovo je bilo šta radim.
ovaj... A jesi izašao iz tog, da kažem, opet neka vrsta projekta, razočaran ili... Ne, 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 naprotiv. Pa što ti opet nije palo, recimo, da pokušaš ili nisi imao vremena, energije? Pa, da, zato što video sam da to može da me uvuče u političku igru, a ja sam... Ali nemam nikakve političke ambicije i jednostavno, to je, za početak mi je predosadno, tako da ovaj, ne bih mogao time da se bavim i onda, eto, pokazali smo, negdje smo dali nekome ovaj, smernice šta može da radi i na koji način može da se bori za svoje dvorište, odnosno za svoj kraj, za ulicu. Podržavaš inače takve lokalne inicijative, nešto što, grupe građana? Apsolutno. Koje bi se... Pa, mislim, nisam posle toga imao prilike ovo što je podržavam. Niti me je iko pitao za tako nešto, niti bih ja to više radio, zato što ljudi to odmah povezuju. Sad, evo, sada ovi SNS-ovci pričaju da sam ja demokrata, demokrate pričaju da sam ja, da, mislim, to su potpune budalaštine, ja nemam ni kontakte sa tim ljudima, a kamoli ovaj, neke ambicije tog tipa. A kako gledaš, recimo, na neke svoje kolege, verujem da si primetio, sigurno si primetio, bez obzira što ne pratiš politiku generalno, da su se odlučno svrstali na jednu ili drugu stranu. Evo imamo Glogovca, Đurička, Sergeja, koji su jeli tu na nekoj jednoj strani, imamo na drugoj strani, ne znam koga, ovog Ristovskog, Manojlovića, Goncića i tako da. Kako gledaš generalno na angažovanje glumaca u tom smislu političkom, da daju podršku nekoj od političkih partija ili nebitno individualno? Pa žao mi je zbog toga, iskreno, da. Mislim da ovaj, njima nije mesto tu. Mislim da čim krenuo se bave tim stvarima, to su mnogi dokazali da negde u svom poslu krenu da se ne bavi više, pa da se ne bavi više na pravi način svojim poslom. Ovaj, mislim da to je toliko prevrtljiva igra, ja ne znam da mi je rođeni brat, ne znam da li bih mogao da podržim nekog političara, ovaj, pošto znam koji uticaj sve postoje sa svih mogućih strana, dakle, odavde iz Srbije i iz sveta, Evrope, ko zna odakle. Tako da to su samo figure neke koji, ako šta se iza tih figura zapravo krije, ovaj, nikada ne bih smeo da čačkam to. Tako da meni je žao što se moje kolege petljaju to i što ovaj, na taj način, pritom čak i ti koji to rade, ne rade to na dobar način, po mom mišljenju. Jasno, ali evo sad će vjerovatno neko od gledalac reći, pa dobro, Viktor tako priča, možda se plaši da pokaže podršku. E, bravo, ima i toga, da, kažu da čovjek treba da ima svoj stav i da pokazuje svoj stav, ali ja imam drugačiju filozofiju, ovaj, slažem se, smatram da treba da se uključimo i da se to, da je nešto, da je pitanje svih nas, ali već dovoljno puta smo mi ispušteni od tih ljudi iz ruku, dakle ljudi koji su im doneli vlast i su kasnije zaboravljeni, izdali su nas mnogi ljudi u koje smo mi baš verovali, dakle od studenta heroja koji posle postaje ovaj, glavno razočarenje i jednostavno ja nemam, zato i kažem da mi je rođeni brat, ne znam koliko bih ovaj, mogao poverenja da imam, jer znam koji uticaj sve, dakle da mi je rođeni brat Stefan Nemanja, jedino na taj način bih rekao ja sam s tobom, uz tebe i podržavam te apsolutno. Ali kako onda građani, kako građani recimo ako žele nešto da promene, evo činjenica je da se ogroman broj ljudi zapošljava preko neke političke partije, uglavnom one koje je na vlasti u tom trenutku, yes. Kako onda mi obični građani nešto da promenimo? Evo ti si imao tu neku zanimljivu inicijativu na Čukarici, ali da, verujem da ne bi mogao daleko da odeš. Pa, mislim da možemo promenimo svojim primjerom i da možemo da tražimo, to je ono što sam, mislim, aj sad smo malo skrenuli u političke teme, ali... A ovo su društvene teme, vratit ćemo yes, se. Jesu, slažem se, mislim, upravo si. Mislim da su ovo problemi koji su... Upravo si, evo, konkretno posle ovih izbora koji su se sada dogodili, ove demonstracije koje su se odvijale, ovaj, pa mislim, ja mislim da je to potpuno rađeno na pogrešan način. Dakle, kakve demonstracije, ti sad čovječe imaš predsjednika, jer imaš zahteve, pa kakve veze ima kako se taj predsjednik zove? Da li je to Pera Žikić ili Aleksandar Vučić ili kakve veze ima? Ti dođi i kaže, gospodine predsjedniče, nama studentima, mi smo gladni, treba nam ovo, ovo, ovo i ovo. Ovu peticiju je potpisalo 10.000 ljudi. Dakle, ukoliko nam ne pomognete ovde, ti ljudi su gladni, nezadovoljni, oni će biti na ulicama. Ne da izađem na ulici i da vičem neke parole koje sam slušao kako su moji roditelji vikali još kada sam ja bio mali, to je toliko beznadežno i toliko tužno i na kraju se to i desilo sa tim demonstracijama, uslovno rečeno demonstracijama, sa tim pokretom otpora ili ne znam ni ja šta. Nisu konkretizovali svoje stvari, nisu znali šta traže. Da je neko izašao pred njih i rekao, dobro, evo šta hoćete,
šta hoćete, da ja ne budem predsednik, pa to je nemoguće. To ne može se desiti, u kom svetu vi živite, to je stvaran svet. Ali mi su rekli da je bila krađa izbora, da... Ali to se svaki put priča, mislim da je to, ovaj, to je kao ono, ja sam pao, sudija je svirao penal, ja sam rekao nije penal. Kad se desilo u životu da sudija kaže, okej, nije penal, da se to desilo? Ne znam. Pa nije se desilo, znači da smo, da je do nas problem, ono, nemoj se baviš time, koncentriši se na igru, radi i jednostavno, ovaj, eto, zahtevaj prave stvari. Posle toga imaš i zašto kažeš, rekli smo, obratili smo se, gladni smo, gospodine predsedniče, nebitno kako se zovete. I nebitno ko je danas, ko je sutra. Mislim da je to, eto, to treba bude neka građanska inicijativa. A ovo, ja zastupam ovog, ja sam za ovog, obećavam vam da će ovo, ja ne bi mogu da obećam ni za koga, ne bi mogu da obećam za sebe. Tim ljudima. Ne misliš da vlast zaista iskvari čoveka, na primjer neko koji bi pošteno krene u sve to, kad mu se ta iskušenja, ne znam, pojave, novac, sigurno, al neka kola, da. Ne znam, žene, sad se malo više javljaju i tako. Misliš da to čovjek ne može da izdrži? Pa, nisam siguran da te stvari kvare ljude tu, ali jednostavno baš ti uticaj ljudi kojima ti polažeš račune, hteo ne hteo polažeš račune, jer smo mi ovolitski smo, Srbija smo, ovaj, nailazimo na ovaj napade i pružamo otpor još od građenja naše države. Dakle, opet od Stefana Nemanje, kog pominjem. Ovaj, samo što su tad otpori bili jači, sad su neki moderni otpori, na, mislim, namazani, da, tako je. Ovaj, ali mi otpor moramo da pružamo, ovaj, ali ti uticaji su jednostavno takvi, ti si zatrpan nekim, ti pogubiš se, prosto nemaš više vremena da se baviš sobom. Ja se pogubim, koji imam vremena se bavim sobom kao pojedincem, odnosno kao negde svojim duhovnim razvijanjem, a kad ti imaš vremena za to kada si u tim vodama i u tim igrama. Tako da mislim da te stvari možda ne pokvare čoveka, ali jednostavno mu pomute vid. Jasno. Jasno. Dobro, da se odmaknemo malo od, kako kažeš, političkih tema. Evo da pređemo na život, je li glumac. Kakav je život realnog glumca jednog u Srbiji ili regionu? Ja pretpostavljam da je slična situacija. Ovaj, kako generalno ti živiš? Jesi ti ovako zadovoljan sad trenutno svojim položajem? Ajde, ne mora lično, ali generalno ovako verujem da pričaš sa kolegama. Koliko je nezadovoljni, koliko je... Pa, ja sam umetnik, tako da uvek sam zadovoljan životom, ovaj, jer svuda nalaziš materijal za umetnost, dakle, i kada si u bedi, kada si, ovaj, ali šalu na stranu, mislim, nije šala, stvarno je tako, ali, ovaj, konkretno za ovo, naravno, da zadovoljan se, ovo, baš smo pre neko veče imali tu diskusiju, ja sa mojim kolegama, ovaj, kao šta ti treba, ja sam bio prvi taj koji sam pitao, pa dobro, šta ti treba, ajde, šta ti još treba, na šta smo mi, to jesi naviku, pa kao, voleo bih da mogu više da putujem, i eto, to jeste, znači, voleo bih da sada mogu bez problema, a zaslužujem to, ne kao svojim talentom i zato što sam ja Bogom dan, nego zaslužujem to radom i onim koliko doprinosim. A jel imate vi one priče interne u smislu, da sam rođen sad u Americi, da sam Amerikanac, koliko bi zarađivao s ovom popularnošću, sa ovakvim... Naravno da ima, ali ono, to nosi neke druge probleme, dakle, više para, više problema. I ne maštamo mi, niti se nekad kukamo i žalimo se. Naravno ti to prođe kroz glavu, ali više se nasmeješ, kao je, jel moguće ovo, pošto ovaj... da živim stvarno negde preko, ko zna. Mada kažem, sve ima svoje zašto. Ne žalim se, stvarno se ne bunim. Naravno da bi moglo više da se ceni malo i da sad je tržište je, ovaj, mnogo glumaca ima i svako ima zamenu. Dakle, ukoliko neću ja za te pare, ima neko ko hoće, sigurno uvek ima neko ko hoće. Tako jer te to da, tera da prihvataš možda nešto što i ne bi u nekim drugim okolima? Pa naprotiv, to me tera da baš podižem cenu i da ovaj ne prihvatam ništa. Ne prihvatam ništa što bi, eto tako, zato što jednostavno, okej, ja sam ja, jedan sam. Ovaj, kao što si i ti jedan, kao što je i svako jedan jedini. Ako hoćeš baš mene, to je tako. Ako hoćeš neku zamjenu, to nisam ja. Koliko si uloga odbio ili tih generalno projekata nekih? Dosta sam odbio uloga, kažu pogotovo... Kažu da se glumac i po tome meri, zapravo koliko je bio spreman uloga da odbije. Pa da, ali to je sve u trenutku kada ti egzistencijalno pitanje dozvoljava da takve stvari radiš. Ja sam imao tu sreću, ja sam prošle godine imao neki projekat koji mi je, eto, za prošlu godinu, ovaj, bio sam siguran, to je bila reklama neka u Hrvatskoj. I bio sam miran za ono što je meni potrebno, a to je da odem na more, na skijanje i da, ovaj, živim ovde, imam za gorivo i da jedem.
Tako da sam prvi put imao priliku da gomilu projekata odbijem. A odbio sam ih ne zato što sam ja sad kao miran imam pare, nego zato što me ne ispunjavaju, naš posao je igra. Dakle, ako ja igram žmurke ceo život, dosaditi, pa kao bar nova pravila neka uvedeš, a više bih volao da se igram i nekih drugih igara. Tako, a neko dođe onda i ponudi ti da igraš žmurke, opet ćeš biti tu, ti si u igri, opet si prisutan si, jednostavno takve stvari me ne ispunjavaju. I zbog toga je, kad me kolega pita kolika ti je uloga, ja ga bledo gledam, jer ne razumijem šta to znači i ne znam kako kolega može mi postaviti to pitanje, jer u našem poslu je bitno kakva ti je uloga. Mislim da je to mnogo bitnije. Tako da, eto, kod Bijele sam u drugoj sezoni, u drugoj seriji, u drugoj epizodi sam ubijen. A u nekoj drugoj seriji imao sam ponudu da igram u celoj seriji, da se pojavljam tu non-stop i da se ništa ne dogodi tome. A jel imate neke sujete u vašem poslu tu među kolegama, u smislu baš to što kažeš, kolika je tvoja uloga, kolika je moja, a ja sam bolji, ili koliki je honorar, pričate o tome, ono... Da, pa pričamo, ja čak otvoreno pričam o honoraru, zato što, eto, da bi drugi ljudi zvali, pa nema što smijem, to je moja, oni tebe uglavnom zamole, nemoj da pričaš, ali kako je to način? Da, ja... To je moje pravo, to je moj džep, moj račun ili šta već. Ja namjerno otvoreno pričam o tome, da bi se, eto, znalo kako stvari funkcionišu. Naravno, postoji to, ali meni je to stvarno sve smešno. Ta vrsta sujete ne dodiruje me uopšte. Lažem, u stvari, negde me nekad i pogodi, pa se više šokiram da me to pita nekog na koga sam se ja možda i ugledao, da mi postavlja takva pitanja, ali onda si zadovoljan jer kao vidiš da si iznad toga i da si dobar. Pa te to negde zadovolji i smiri, tako da te ne opterećuje. Jasno. Viktor, ne znam da li je privatno pitanje ili ne, ali... Evo, pitaću ga direktno pa šta bude. Jesi vernik ti ovako, veruješ u Boga i da. To? Koliko ti je, recimo, u nekim... Verujem da si, nažalost, kao i svi, imao nekad neke teške trenutke i padove. Da li ti je vera pomagala u tim trenutkama? Samo vera. Samo vera i molitva i ispovest i eto, kada negde uđeš u sebe i... Ljudi pogrešno doživljavaju i crkvu i sveštenike, popove, kako kažu, gledaju na jednom primeru, onda pričaju neke priče, čak i ako nisu oni doživjeli, pričaju šta je komšija njihov doživeo, ali to nema veze sa suštinom. Dakle, možemo se bavimo samo jednom suštinom, ne postoji pet suština, a ako se baviš tom suštinom, sve te stvari su ti nebitne, jer svako na kraju krajeva odgovara za sebe. Odgovaraš ti i za druge ukoliko si imao negde, ukoliko su bili pod tvojom nadležnošću na neki način. Dakle, ako si nekog krstio, odgovaraš za njega. Ali u suprotnom odgovaraš za sebe i svi ti ljudi će to proći. Tako da ti koji su kao, ne znam nija kakvi. Ali taj odlazak u crkvu meni znači mir koji ja ne mogu da postignem nigde, osim tamo. Negde putovanje opet u sebe, kopanje po sebi, pitanje samog sebe, da li ja grešim, da li sam ja, razbijanje nekog ponosa, razbijanje nekih gordosti, razbijanje nekih, postaneš svesniji mnogo, jednostavno. Mogli bi celu emisiju pričamo o tome, opet ne bi mogo ništa pričamo o tome, jer ne znam ništa o tome, a i dosta znam o tome, ako me razumeš. Ja, sve mi je jasno, da. Da, jednostavno, to je nešto što jedina u stvari stvar koja može da me baš istinski smiri. A jesi odgajan u tom maniru ili si u jednom periodu svog života to pronašao kako... Pa, odgajan sam, da, slavu sam slavio od kad znam za sebe, odnosno roditelji moji, ali... sve to umereno bilo i normalno, tradicionalistički, ali da, ništa ekstremno, kako to ljudi kažu, mada pitanje je šta je tu ekstremno, da tu postoji ekstremno, ali dakle nisam usmeravan na silu tu, nego sam sam negde, pa svako ko malo čačka po sebi, doći će do toga i onda neće tražiti neke šamane i ajovaske ili neke spiritualne tablete koje te spiritualno otvaraju, nego će
ovde, mi smo ovde, odavde, tu ti je crkva, svako ima u kraju crkvu, idi sam sa sobom, budi tamo i samo stoji, ništa se ne traži od tebe, ništa ne očekuje od tebe, samo eto, malo provedi vreme sam sa sobom, koje ne možeš od svih raznih uticaja, telefona, televizora, ne znam ja čega, poziva, da, eto, tu negde nađi mir. Kako ocenjuješ, kako gledaš na mlade danas u Srbiji? Šta bi rekao recimo za mlade? Kakvi su danas mladi i kakav si ti bio, možda da napraviš neku paralelu ili... Da, pa mladi su kao i uvek. Uvek. Pa ne, da, razni, ovakvi i onakvi. I to sam skapirao kada uvek kažu ja ovi klinci sad, ja ovi klinci sad, ja ovi klinci. I slušam to jako dugo. Onda sam skapirao kada sam čitao neku Andrićevu priču, pa tipa iz početkom prošlog veka je pisao priču u kojoj kaže da mi smo potpuno zamenili noć za dan, stari i lude od nas, pitaju nas šta vi radite. To se dešava početkom prošlog veka. Tako da onda sam skapirao, znači čekaj, pa uvek je isto sve, uvek isto, samo ti pričam neke priče. Dakle, ima i onih koji idu u pogrešnom smeru, ima i onih koji idu u pravom smeru, ima i onih koji će da... Mislim da je bitnije kako gledam nas u odnosu na mlade. Dakle, mi moramo više, mnogo više se bavimo mladima, jer mi više nismo bitni. Ni ti, ni ja, ni ti naši roditelji. Znači, sve to je... Jedino stvari mogu se promene ako promenimo te, ako ukažemo na to tim mladima, ako oni krenu da menjaju, ako od njih krene. Dakle, prvenstveno moraju da se kultivišu ljudi u celoj Srbiji. Misliš da je to neobrazovanje ili neka vrsta i nevaspitanja problem? Sigurno, da li je, pa obrazovanje, da, to je neki, to je sistem koji jednostavno mi želimo sad i sad ćemo lako da izađemo na ulicu, ali nije to poenta, dakle, mora da prođe mnogo godina i mnogo borbe i truda našeg da bi ti, te neke generacije koje dolaze, napravile dobar temelj toj Srbiji, eto, ajde da pričamo tako, Tako da mislim da moramo mnogo više se bavimo mladima na pravi način. Evo, mi smo kukali za pozorište Boško Buha, čiji sam ja član, dugo, na Trgu Republike renovira se, to je pitanje šta će se dogoditi. Međutim, imamo tu sreću, gradonačelnik često dolazi na naše predstave sa svojim decom, vikendom, da, Siniša Mali, stalno, i on jednostavno jasno mu je zašto je to važno i koliko je to važno da grad ima dečije pozorište. Da ne pričamo o muzeju i ostalim stvari. Ako ga sad promene, šta će? Da ne, on je to čovjek zaista pokrenuo da ne može da se promeni. Dakle, čak i ako njega promene, morat će da nastave ti. Tako da, da, eto, ima ljudi koji prepoznaju suštinske vrednosti i to ja ne pričam zato što ja ne znam ni koji on stranci pripada. Ja zaista to ne znam, ali vidim da čovjek radi dobro svoj posao. Bar eto u tom, tu gde ja mogu da vidim, naravno. Samo bi te zadržao, izviniš te pitam, ali zadržao bi te na mladima još jednom. Recimo, kakav je tvoj stav povodom legalizacije marihuane i korišćenja takvih vrsta lakih droga? Da, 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 apsolutno podržam legalizaciju i kad dođe trenutak borit ću se za nju. Ne samo u medicinske svrhe, nego i ovako, kako se kaže? Pa, nazovimo to u medicinske svrhe. Nije problem kako se to zove. Ali je jako važno da čovek koji ima 25 godina ne bude uhapšen i njegov život upropašćen zbog nečega što će jednog dana sigurno biti legalizovano. Dakle, imamo primer sa alkoholom i sa prohibicijom i sa alkoholom koji, šta je sada alkohol i možemo da poredimo stvari. Čovek koji je pijan i čovek koji je naduvan. Mislim, ne postoji nasilje u kući, ne postoji... A kako se ti osjećaš, recimo, kad u nekim medijima pišu za tebe da te, ne znam, neko video kako pušiš ovaj joint, kako, ne znam, koristiš tako neke supstance i to? Dušmani, tako zvani. Žalim se, pa ne, ma nije problem, nego oni koriste to da bi prodali, koriste to da bi uprljali tvoje ime, a... Jel ti smeta to, jel te pogađa? Pa ne, meni smeta samo kada podsjećaju, kada me svrstavaju u neku ekipu sa ljudima koji su i umrli od droge, dakle, moraju prvo da obrazuju ljude, dakle, to je ono što sam malo pre rekao, ajde prvo da kultivišemo i obrazujemo mlade, da kažemo šta je šta, ne možeš da stavljaš to, zato su mediji, zato mediji imaju toliko odgovornost. Jer trpaju sve u jedan koš, dakle, kultura, politika je strada, to je sad sve izmešano, to je sad sve jedno, to se sad sve zove zabava.
Sve u ovoj rubrici zabava. Tako je, tako je na svakom polju. Dakle, i ovo, ajde da kažemo šta je marihuana, ajde da kažemo šta je heroina, ajde da kažemo šta je alkohol, ajde da pokažemo uzroke ovoga. Ajde da se ugledamo na druge zemlje. Ajde da pogledamo kako to drugi rade. Ajde da vidimo zašto je dobro, nemojte da bude to tabu tema u 21. veku. Na kraju ćemo mi biti poslednji kao i uvek u svemu, mi ćemo biti poslednji koji će nešto krenuti uopšte da istražuju. Ajde da se malo pozabavimo tim, da vidimo, pa sutra recite, ne, ipak ne, ali smo bar čačkali to, gledali smo šta je to, videli smo, poredili smo s nečem. Jasno. Da li si na prijemnom ispitu kad si upisivao akademiju, da li istina da si imitirao Kristijana Golubovića? Da, jesam, da. Kako je to izgledalo? Pa, otkud ti ta ideja? Pa tada je bilo jako popularno, vidimo se u Čitulji godinama pre toga, to je jednostavno, to je katalog likova. Jes, znači, apsolutno. A bukvalno, znači ne postoje bolji likovi za to, imitaciju ili za lik, kao postoji druga godina na Fakultetu dramske umetnosti, se radi lik, to je za lik ne postoji bolje od toga, tako da jednostavno tu ima toliko... Žiri je bio zadovoljan, pretpostavljam tvojom imitaciju. Pa da, možda me to čak i izvuklo, pošto mi ovo ostalo bilo onako... Tanko, da, što bi rekla profesorka preko veze, ona što se nema... da, što bi rekla ova čuvena profesorka preko veze, da. Dobro, Viktore, u posljednjem delu emisije, pre nego što te pitam za tvoje aktuelne i buduće projekte, ti si zvezdaš, jel tako, ako se ne varam, navijaš za Crvenu zvezdu, to ne kriješ. Da. Kako gledaš na ove sad uspehe fudbalskog kluba Crvena zvezda? Mislim, uspehe, tu je naizgled neki uspeh da će prezimiti možda u Evropi. Da, pa, da, ja ne gledam na taj način kao nije mi uspeh ako meni je već uspeh ovo. Putovali smo u gostovanja, imamo da gledamo kao zvezdu, igra u Evropi, ma mene to stvarno raduje. Ja ceo život sam zvezdaš i aktivan sam, kao klinac sam od petog osnovne idem na tribinu, na severnu tribinu, iako nikada nisam bio ni u jednoj grupi. Znam ljude iz svih mogućih grupa, te ozloglašene, to su sve drugari iz kraja ovog ili onog, mislim, ja to tako posmatram. Jednostavno, i opet i o huliganima možemo pričati mnogo, mislim da su huligani deca koja su zloupotrebljena. Drago mi je, ne znam da li to zaista sada kao pravi neki pomak u našem fudbalu, ako se i Zvezda i Partizan prezime u Evropi, naravno da pravi pomak u fudbalu. Ali eto, nešto se dešava, ja sam ta generacija koja te velike zvezdine uspehe se seća kao klinac. Dakle, ono kada sam već postao da sam mogu da idem na utakmice i da sam negde, uvek je bila nesreća i tužna situacija, tako da sada mi je ovo Hollywood. Da, ovo, iako i ovo nije bog zna šta, realno. Ma naravno, ali mislim, nas, kad bi svake godine ovako bilo, super. Kakav rezultat predviđaš naše reprezentacije u Rusiji, evo sad je Muslin smenjen, ne znam da li si to ispratio, kako gledaš? Da, video sam, pa dobro, to nekako ide uz nas, da se ceo svet čudi šta ovi ljudi rade, kao plasirao čovjek ljude na sad smo, ali ja ne kažem da ja nisam za to, ne kažem ni da sam za to, mislim da jednostavno glavni njegov problem je bio to sa Sergejem Milinkovićem Savićem i da... Da li misliš da tu ne mogu da se, to ne sme da se ignoriš, jednostavno to ne sme, znači čovjek koji, imali smo primjer velikog Ramba Petkovića, koji je zbog takvih stvari, nekih ličnih odnosa i ne znamo ni mi čega tačno, nikad nije zaigrao za našu reprezentaciju, jeste jednom, toliko da ne može da igra za Brazil. Tako da upropastili su čoveku tu stranu karijere potpuno. A da li misliš da neki menadžeri sad guraju svoje igrače, da će da im dignu cenu, da je umešana neka vrsta... Vrlo moguće, fudbal je postao biznis i to je potpuno normalna sad situacija, ali ukoliko neko zaista vredi, šta nas to briga? Znači, ukoliko neko će bude možda jedan od najplaćenijih fudbalera Evrope i ne samo to, nego jedan od najkvalitetnijih, a ne igra za reprezentaciju, i sutra će ga pozove možda Crna Gora i da on kaže pa bolje nego da mi je život, da mi propadne karijera bez reprezentacije, ja odem da igram za Crnu Goru. Mislim, takve stvari su nedopustive, stvarno. Takve stvari. Znači, ne uklapati se u koncept, nema problema, stavi ga na klupu, nek sedi tu, zapljuni ga da igra, nećeš ti doživotno biti, on dečko je mlad, ima prilike da igra i nama da podigne nivo. Da, u narednim godinama. Da, to je zaista neoprostivo. Jasno, Viktor, kako reaguješ na to kad te neki predstavljaju ili recimo govore za tebe da si reper? Imao si i u tom svetu, da kažem, svoje angažovanje? Da. Reper, pa reper sam bio ceo život, zato što sam kada su bili ostali punkeri, rokeri, padavičari, ja sam bio reper, nosio sam to kao još u osnovnoj školi, iako nisam repovao, ne volim da me predstavljaju to po medijima,
da sam reper, ja sam glumac, nisam reper, time se bavim, eto, imam potrebu jednostavno neke stvari, mislim da imam više vremena se bavim time, da bih to, ceo život slušam rep, znam sve vrste repa i sve strane, istočna, zapadna, engleski rep, London, francuski rep, ruski rep, bukvalno znam u srž sve to, tako da kada bih imao vremena mnogo da više se bavim time, mislim da bi bilo mnogo bolje, ali dobro, za sada mi to koristi kao neki gde ja mogu u stvari da izbacim neke stvari iz sebe koje ne mogu, evo, sad imam priliku u tvojoj emisiji da pričam o nekim normalnim i pravim stvarima, ali to je... Jel tvoja pesma Kašalj onako doživjela najveći uspeh od ovih koji si, ili ima još neka koja misliš da je više, pa, bolje prošla? Kašalj ona 300, ali to su sve stvari koje sam ja, ajde idemo sad u park da uradimo to i da ja sam radio taj Kašalj. Baš interesantna, mislim baš dobro. Jeste, reperi će reći i ja koji poznajem rep reći će da tu veština nije baš, ali to nije meni bila poenta. Čak i u samoj pesmi kažem da je poruka sad trenutno, je poruka važna pa ćemo da radimo na ovome. Ja sam to uradio kao one take, to rade, to je sad ta engleska scena, londonska scena, rade te one take, znači u jednom dahu, odnosno na jednom bez reza, urade ceo tekst i celu pesmu, kako god to ispalo, sad tu postoji vežbanje, kao i u svakom zanatu. Jasno. A da li si imao nastupe, neke rap nastupe, da kažem? Pa imao sam 2-3 puta na Božidarcu, imao sam, pa drugari moji sa kojima čak i neke pesme radim, zovu se White City Massive, oni sviraju, zajedno imamo neke stvari, tako da kad oni imaju nastup, koncert, onda ja sa njima jednu ili dve pesme otpevam, ali imamo, maštamo o svemu i svačemu, maštamo o tom nekom hip-hop orkestru, maštamo, ali da bi to došlo treba, evo sad se bavimo ovim humanitarnim festivalom i to mi je... Da, izvoli to po meni i da, to mi je prioritet u odnosu na sve, u odnosu na uloge, na platu, na aplauz, na ne znam ja šta. O kakvom se festivalu radi? Pa, to je humanitarni festival koji smo mi pre 2 godine ukratko u najkraćim crtama krenuli da radimo za našeg prijatelja koji se razboleo, koji je kasnije i umro, i mi smo zbog toga nastavili da radimo taj festival. Prošle godine smo ne tako uspešni bili u poseti, ali smo sad ne tako uspešno prikupili oko 4,5 miliona dinara, što je opet jako značajno. Ove godine smo uključili sve organizacije, sve moguće sponzore, sve DJ-eve, dakle bit će preko 40 DJ-eva, to se dešava 2. decembra na Beogradskom sajmu, uz podršku grada veliku, uz podršku sajma, bez kog isto ne bismo mogli, Sky Musica i gomile sponzora organizacija, svi su uključili, svi radimo zajedno za naše ljude i to treba negde da postane nešto što će svake godine da se dešava. Sada skupljamo za aparat, za preko potrebni aparat koji kod nas ne postoji u centralnoj Srbiji za rano dijagnostifikovanje raka i nekih retkih bolesti. Iako ukoliko mi kao ta neka underground scena, tehnotaši, DJ-vi i ostalo, uspemo to da uradimo, pa to će biti veliki motiv za sve ostale da se priključe i na svoj način da doprinesu. I ako ništa drugo, onda bar da svake godine, eto znamo, prva nedelja decembra, prvi vikend decembra, radimo humano, svi za sve. Eto. Pozivamo naravno sve gledalce da dođu. Pozivamo apsolutno sve, moraju, jednostavno to nam je dužnost, 500 dinara će biti karta, to je samo čisto simbolično, ali dužnost je jednostavno i da se šalje ta poruka 199 na 3030. Dakle, to je sve provereno, sve možete klikom miša da proverite. Nema nikakvih zloupotreba. Nema zloupotreba, odatle pare ne mogu da se podižu, fizički novac ne može da se podiže, dakle mi sa tog računa možemo da uplatimo za taj aparat i to je sve što možemo da uradimo. Dakle, Viktore, hvala puno za ovaj intervju, znam da kasniš. Hvala, da, imam upravni odbor. Puno sreće i uspeha u daljem radu, pa se nadam da se vidimo neko sreće. Puno hvala, prijatno mi je bilo, uvek ću doći, stvarno. Hvala tebi. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Prijatno.